narodu i vladi Mađarske da su našli svoj humanitarni kapacitet, da dok su oni u velikoj krizi kao i cijeli svi sa koronom, da mogu izdvojiti određenu pomoć za Bosnu i Hercegovinu. Upoznao sam njegovu influenciju sa time da se uspješno nosimo sa koronom, ako vidimo broj zaraženih i mrtvih u našoj zemlji i u nekim drugim europskim zemljama, mi smo u neuporedivo boljoj situaciji. Također, danas smo veoma direktno i otvoreno razgovarali i o nečemu što nas čeka nakon prolaska korona epidemije ili pandemije, to je migrantska kriza. Mi smo upoznali gospodina Sjata s time da Bosna i Hercegovina i ja kao ministar i ministarstvo sigurnosti sve više tretiramo migrantsku krizu ilegalnih migranata kao sigurnosno, a ne humanitarno pitanje. I prenio sam u svoja već vama od ranije poznata stajališta da mi želimo da budemo humani, odgovorni ljudi, a da nam je prioritet naših građana na prvom mjestu. Mi želimo da obeshrabrimo, a ne da postičemo migracije. Također, čuo sam nešto što me osobno veoma obradovalo, a to je da je Mađarska spremna da pošalje određeni broj vojnika među naše granične policajce i to ćemo rješavati onda kada riješimo pitanje Frontexa i zahvalio sam se na misiju od 168 vojnika koji su trenutno u Bosni i Hercegovini u okviru snage Europske unije. Također dobili smo podršku Mađarske kada su u pitanju euroatlantske integracije, odnosno NATO, i veoma sam zahvalan na to. Zahvaljujem se ministru Radončiću. Vraća se ministar vanjskih poslova Peter Szijjártó. Először is engedjék meg, hogy megköszönjem a lehetőséget Radončić miniszter úrnak, hogy itt most találkozhatunk. Kao prvo dozvolite mi da se zahvalim gospodinu ministru na mogućnosti da smo se danas mogli sresti ovdje. Az én mai látogatásom egy világos jele a magyar szolidaritásnak és a magyar barátságnak Bosznia-Hercegovina iránt. Moja današnja poseta je jasan znak solidarnosti i prijateljstva Mađarske prema Bosni i Hercegovini. Először is szeretném kifejezni a nagyra becsülésünket azért, hogy Bosznia és Hercegovina rendkívül sokat tesz az illegális migrációs folyamatok megállítása érdekében. Kao prvo želim da izrazim naše poštovanje Bosni i Hercegovini na svemu što je učinila na sprečavanju ilegalne migracije. Brüsszel elhibázta a migrációs politikáját, és ez sajnos a Nyugat-Balkán országait is sok esetben nehéz helyzetbe hozta. Brisel je izabrao pogrešnu politiku prema pitanju ilegalne migracije i time je, nažalost, doveo i mnoge zemlje Zapadnog Balkana u tešku situaciju. Mi azt gondoljuk, hogy az illegális migrációt meg kell állítani, és nem menedzselni kell. Mi smatramo da ilegalnu migraciju treba zaustaviti, a ne menadžirati. Az illegális migráció nagyon komoly biztonsági kockázattal jár, és ma már nagyon komoly egészségügyi kockázatot is hordoz. Ilegalna migracija nosi sa sobom veliki bezbednosni i sigurnosni rizik, a danas već i zdravstveni. Az illegális migráció biztonsági kérdés és nem emberi jogi kérdés. Ilegalna migracija je pitanje bezbednosti, pitanje sigurnosti, a ne humanitarno pitanje. És világosra tettem azt is ma a miniszter úrnak, hogy Magyarország egyetlen egy illegális bevándorlót sem fog soha befogadni. I ja sam vrlo jasno naznačio i potvrdio gospodinu ministru danas da Mađarska niti je do sada, niti će u budućnosti primiti i jednog ilegalnog migranta. És azt is világosra tettem, hogy minden létező módon szívesen segítünk Bosznia és Hercegovinának az illegális bevándorlás elleni küzdelemben. I također sam veoma jasno naznačio da smo spremni Bosni i Hercegovini da pružemo svu moguću pomoć u borbi protiv ilegalne migracije. És segítünk a koronavírus elleni küzdelemben is.
Također smo spremni da pomognemo i u borbi protiv virusa korona. Összesen 100 000 maszkot és 5000 orvosi védőruhát hoztunk Szarajevóba ma. Danas smo u Sarajevo doneli ukupno 100.000 zaštitnih maski i 5.000 zaštitnih odela. És ugyanígy 100 000 maszkot és 5000 védőruhát viszünk Havanyalukába. Isto tako, tokom današnjeg dana ćemo isto 100.000 zaštitnih maski i 5.000 zaštitnih odela isporučiti i Banja Luci. Szeretném tájékoztatni önöket arról, hogy jelenleg Magyarország tölti be a NATO kapcsolattartó nagyköveti pozíciót itt Szarajevóban. Želim također da vas informišem da trenutno Mađarska predstavlja kontakt ambasadu za NATO ovdje u Sarajevu. És arra kértük a NATO-t, hogy ezt 2022 végéig hosszabbítsa meg. I molili smo NATO da taj mandat produži do kraja 2022. godine. És fenntartjuk a 4 tisztünk kihelyezését a NATO szarajevói parancsnokságán is. I također imamo 4 naša oficira u zapovjedništvu NATO-a u Sarajevu i oni će ostati na svojoj dužnosti. 168 magyar katona szolgál az Európai Unió itteni műveletében. 168 mađarskih vojnika je ovdje u okviru snaga Europske unije stacionirano u Bosni i Hercegovini. És ezt a katonai jelenlétünket is fenntartjuk. I oni će ostati na toj dužnosti u buduće. Magyarország érdeke az, hogy a Nyugat-Balkán egy stabil, nyugodt fejlődőhely legyen. U interesu Mađarske je da Zapadni Balkan ostane regija stabilna i da ima svoju perspektivu razvoja. Mi itt élünk a szomszédságban, tehát egyértelmű, hogy ez az érdekünk. Mi živimo ovdje u susjedstvu i jasno je da je to i u našem interesu. Ezért a jövőben is számíthatnak a támogatásunkra. I stoga i u buduće možete da računate na našu podršku. Köszönöm szépen. Hvala. Pozdravit ćemo i ispratiti ministra Sijata koji ima i druge danas obaveze, a ministar sigurnosti Radončić će ostati da odgovori na vaše dodatna pitanja. Köszönöm szépen. Hvala. Thank you. Goodbye. Bye. Može pitanje jedno. Može pitanje, N1. Ministre, ste razgovarali sa ministrom iz Mađarske upravo o onoj situaciji, o prvobitnoj odluci mađarskih vlasti da dostave pomoć samo Republici Srpskoj, zbog čega je ministrica Turković pisala dužnosnicima Europske unije. Je li vam nešto odgovorio ako ste ga pitali i vaše mišljenje o tome? Da budem iskren, ja sam prije 3-4 dana imao razgovor u 4 oka s ambasadorom Mađarske u Sarajevu. Imali je gospođa Turković i ja sam na odvojenom sastanku rekao da mi kao Bosna i Hercegovina očekujemo da vlada Mađarske koriguje svoju odluku, inače mi nećemo biti u stanju da danas budemo domaćini upravo njihovom ministru vanjskih poslova, jer smatramo da podjela pomoći nije smjela da se svede na jedan entitet. Mađarski ambasador je to prenio svojoj centrali i dobio instrukcije da se ta pomoć podijeli jednako na 2 entiteta, što je naravno pravo donatora. I mi smo danas imali veoma uspješan i dobar razgovor. Lično mislim da je dobro da smo to raščitili prije današnjeg dana i gospođa Turković i ja, i da smo time pripremili da sačuvamo još jednog prijatelja Bosne i Hercegovine na način da smo pokazali šta je pravi način pomoći Bosni i Hercegovini. Nova Beljina. Evo, ministra, ako dozvolite, ja bih imao 2 pitanja, nevezane jedno za drugo. Prvo je, da li postoji neka razlika između političkih zvaničnika koji dolaze u BiH i drugih stranaca? Evo, konkretno, da li je vaš kolega iz Mađarske sad trebao neku izolaciju, šator, 14 dana? Vijeće ministara je donijelo veoma precizne odluke ko se izuzima iz sistema i režima karantina. Mi moramo da uz borbu protiv korona koja je veoma uspješna, imamo diplomatske komunikacije, naravno da
su svi koji ulaze u Bosnu i Hercegovinu prošli određene testove kao i mi, tako da tu nema nikakve opasnosti. Radi se o potpuno legalnom dolasku koje je predvidjelo Vijeće ministara svojim odlukom. Evo i samo zamolit ću vas, govorili ste ranije o obdukcijama koje se slabije rade ili se nikako ne rade. Iz udruženja patologa kažu da im nedostaje oprema i to pozivaju se na neku svjetsku praksu gdje je u tim slučajevima potrebna takozvana PARP oprema, to su one kacige sa cijevima i tako dalje. Da li mi imamo uopšte mogućnost da tako nešto obezbijedimo i da li je po vama to potrebno? Radi se o jednom nevjerovatnom, neetičkom potezu, o nenajavljenom štrajku, veoma delikatnog dijela medicinske struke. Da li to opremu koju oni traže imaju danas hirurzi ili ljekari u Banja Luci, u Bihaću, u Zenici? Njima živi pacijent kiše u lice, drži za ruku, oni mu daju infuziju ili anesteziju. A mi imamo praktično 7, 8, 10 ljudi kao udruženje patologa koji kaže mi to ne želimo da radimo. Ja sam jučer razgovarao sa predsjednikom VSTV. To je nemoguća situacija i vjerujte, mi ćemo morati da zamolimo tužitelje da zaustave tu situaciju. Zašto je to toliko važno i zašto na tome toliko insistira? Nama od korona virusa može neko da izvrši ubistvo, da uđe s maskom, da udavi čovjeka. Znači, njega niko neće htjeti da pogleda, jer se kao patolozi boje da ne dobiju virus. Ne mogu patolozi biti tolike kukavice i mi jednostavno kao društvo ne možemo imati regularne sudske procese. Ne možemo dozvoliti da 10 ljudi kaže mi nećemo da radimo jer nemamo opremu. A Svjetska zdravstvena organizacija veoma precizno kaže da oni imaju potpuno zadovoljavajuću opremu. Ako se tako nastavi, mi ćemo morati kao vlast u federaciji da tražimo naše legalne zakonite puteve. A evo, pozivaju se na svjetsku praksu gdje imaju ovu baš. Pa vidi, pitajte predsjednika Svjetske zdravstvene organizacije u Sarajevu, odnosno predsjednika koji će vam reći da njihova oprema potpuno zadovoljava. I u tom smislu ne znam šta je njihov cilj, ali mislim da oni postiču mlade ljekare, srednji medicinski kadar, da odbiju da pruže uslugu običnim i bolesnim ljudima. To je teško krivično djelo. Jer zamislite vi kad mladi ljekar ili medicinska sestra vidi kako se patolog boji bolesnog čovjeka, a to je stigmatizacija ljudi koji su veoma bolesni i što je najveći svetski izazov. Imamo mi i drugu štetu od ove sudsko-obdukcijske. Izvolite mali, još nešto. Pitanje. Molim vas, ministre, može agencija France Press ruskih snaga, spomenuli ste malo prije mogućnost razmještanja vojnika mađarskih u Bosni i Hercegovini, spomenuli ste kao neki preduslov neki dogovor sa Frontexom. Možete li malo pojasniti o čemu se radi i kad bi to moglo uopšte biti? Mi smo imali jednu verziju ugovora sa Frontexom koje je predsjedništvo Bosne i Hercegovine na eksplicitan zahtjev gospodina Dodika odbilo da prihvati. Znači, sada smo resetovali situaciju, imamo spreman tekst, mislim da to možemo relativno brzo završiti. Ja sam imao razgovore i sa predsjednikom Dodikom u Banja Luci, direktorom, odnosno njihovim ministrom unutrašnjih poslova, gospodinom Lukačem. Mislim da taj tekst je usaglašen i da možemo krenuti u tu novu priču. Kada imam ugovor s Frontexom, onda mogu pripadnici i policijskih snaga Mađarske da se nađu ovdje. Prije toga to nije realna opcija. Ukoliko nema više pitanja, kolege, ja vam se zahvaljujem na dolazak na današnju preskonferenciju. Hvala lijepo.